preduzeća za neisplaćene poreze i doprinose. Ja bih vas podsjetio samo da je država Srbija i pored onih najava da ćemo iskoristiti ekonomsku krizu i da ćemo prosperirati u toj ekonomskoj krizi, došla u izuzetno tešku situaciju. Otprilike preduzeća duguju za poreze i doprinese oko 20 milijardi evra. Problem je što i među dužnicima postoje dužnici prvoga i dužnici drugoga reda. I to je jedan od problema koji mora da se reši. 10 najzaduženijih preduzeća u Srbiji duguju 2 milijarde 182 miliona evra, skoro dva Telekoma. E, postavlja se pitanje kako je moguće da Delta Holding duguje 942 miliona evra, Victoria Grupa 208, Invest 197, East Point 158, vi vidite sve ko su vlasnici tih preduzeća. Jer vi znate da jedan privrednik, privatnik, da bi dobio bilo kakvo uverenje, mora da traži uverenje da je isplatio poreze i doprinos, da ne duguje po PDV-u. Jer ne može ništa da uradi. A kako je moguće da čovek duguje 940 miliona evra i da posluje u ovoj državi? Da, normalno, zato što finansira pojedine poslaničke grupe, odnosno stranke, kako bi zadržao taj privilegovani položaj. I šta država napokon misli da uradi kada je u pitanju ovoliko dugovanja? Ja pozivam privatnike, male privatnike, ja ću doneti ono Živkovićevo bure iz Niša u koje ste vi pozivali da ubacuju račune za struju, komunali i tako dalje, da u to bure ubacuju i svoje obaveze. Jer kako je moguće da neko bude ovoliko povlašćen, a da drugi moraju uz teške muke da izvršavaju sve svoje obaveze? I nikom ništa. Oni su uspešni biznismeni. Oni savetuju šta država i kako država treba da radi. Pa lako je. Njima i da prodate sve ovo što su dobili na mufte, što bi se reklo, njih baš briga. Šta, sigurno su uzimati im dedovinu ili su oni ovo zaradili? Ne, oni su ovo opljačkali uz vašu pomoć od 2001. godine. I baš ih briga. Što bi plaćali oni poreze i doprinose? Svaki ima po jednog, dva ministra u džepu i baš ga briga. A vi se pravite ludi. Jurite građane za neizvršene obaveze po pitanju struje, komunalije i tako dalje, prodajete stanove. Pa što ovde nešto ne preduzmete? Pa koliko je stanova 940 miliona evra? Koliko je to stanova? Tu ne reagujete. A ove mučenike jurite. Hoćete da im prodajete stanove. Kad se oni budu pokupili, država će morati da radnicima kojima nije uplaćeno, da im ona uplati poreze i doprinose. Moraće. Jer država je stvorila uslove da oni tako funkcionišu. Nisu radnici krivi. Šta oni mogu da urade? Ako se pobune, dobit će otkaz. I to je problem sa kojim smo se mi suočili. A se sećate 2001. godine kako ste govorili o navodnom čuvanju socijalnog mira tako što se nisu uplaćivali porezi i doprinosi? Čak Čeda će se setiti toga sigurno. Mislim da je doneti zakon po kome je trebalo krivično da se odgovara, da oni koji ne uplaćuju poreze i doprinose, krivično da odgovaraju zbog toga. Pa šta je sa ovim? Šta je sad? Gde vam je taj zakon? Sad je problem. Problem zato što su to vaši. Zato što su to oni kojima ste vi omogućili da opljačkaju ovu državu. Zato ponovo postavljam pitanje predsedniku Republike, kad sledeći put bude otišao na Kopaonik zajedno sa predsednikom vlade, da prvo razreši ovaj problem.
Kad razrešite ovaj problem, čini mi se da ćemo ostale probleme mnogo, mnogo lakše razrešavati. Hvala vam. Reč ima narodni poslanik Čedomir Jovanović. Gospođo Čomić, poštovano predsjedniče,